idemo u Mint. Tamo nastupa DJ Vladimir Ačić. Idemo da popričamo sa njim, čujemo muziku koju on pušta i naravno vidimo kako se ljudi provode. Vladimir Ačić, mogu slobodno reći jedan od najpoznatijih DJ-eva iz Srbije. Ajde, može. Ti bi se složio sa tim. Pa ajde, ne bih rekao to za sebe, ali ako neko drugi kaže, naravno bi se složio. Ajde, da te zakrenemo od početka. Kad je uopšte krenulo tvoje interesovanje za elektronsku muziku? Pa negde 2000. godine, tačnije 99. na 2000. Sasvim slučajno je krenulo. Ja sam, sada ti onako malo skratim priču, otišao kod drugara na radio. Otišao sam bukvalno da ga pokupim kao pa idem u centar malo da prošetam, bilo leto. I tu je neka bila grupica starih DJ-eva i nešto moj drugar otišao. Ostao je za miksetom i oni su mislili da sam ja tonac i kao zvali mi dečko, dođe da se prijaviš, pravimo takmičenje za mladine, primio sam DJ-eve i ja sam mi to bilo zanimljivo i rekao ajde, a pritom nisam ništa znao o tome. Koji me inače učio bili najn, išao kod njega u paradizu, malo gledao, pa mi on dao polako da pušta muziku i tako se tako sam krenuo da se afirmišem na neki način, pa onda jedna gaža u jedan klub, pa u drugi klub, pa sa jednim strancima u drugim strancima i onda je došao Exit 2003. godine, kad sam odradio po njima, jel, najbolji set, tačnije B92 i objavio. To je njihova bila vest da sam ja uradio najbolji set na Exitu te godine i tako je neko krenulo. Taj Exit te lansirao u suštini. Pa jeste, u suštini jeste, da. I... Ali sam ja opet vredno radio i stvarno vežbao po 6, 7, 8 sati dnevno. Nisam prestao. I eto te 99. koliko to ima, 12-13 godina kad si počeo. Kakva je situacija uopšte sa DJ-evima bila tad, kod nas, eto i u regionu i sad? Bilo je manje DJ-eva, teže se dolazilo do muzike jer ste morali da kupujete muziku na vinilu, na ploči koja je koštala 11-12 eura, nije to mogo svako da finansira. Prosto je bilo nas tu par koji je uspjelo da zaradi nešto sa gaže i onda sam ja izdvajao neke pare. U početku su mi mali roditelji pomagali koliko toliko. Dosta mladih DJ-eva može sad i da priušti sebi za neki solidni laptop, da instalira traktor pa da radi, da proba da radi u nekom klubu, što i nije loše, a i na neku stranu loše, a i nije loše. Tako da zavisi sad. Sa kim si ti sve sarađivao, evo, tad do danas? Sarađivao sam, ne mogu da kažem baš da sam sarađivao, ali sam radio, recimo sa velikim DJ-ima poput Karl Coxa, David Guette, Saše Digvida, Christian Varele, tada meni najomiljenijih techno DJ-a. Radio sam i s Eric Pritzom i s... Ma gomilo i mene, toliko poznatih imena, ja sad ne mogu više da se setim, ali najveću saradnju sam naravno stvario sa DJ Umekom, za kog inače radim i pravim muziku, tačnije izdajem za njegov label 1605. Koga bi još od DJ-eva izdvojio? Iz Srbije? Ne, generalno. Uopšte, pa ko je meni interesantan? Meni su recimo Pleasurecraft interesantni, ja ih jako volim, inače puštim njihovu muziku. Često možete naći u mojim setovima njihove numere. Oni su onako nekako doveli tu novu eru elektrozvuka u tech house. Potpuno su, kako da kažem, zaobličili taj neku elektro tech house. Ne mogu ni ja da opišem taj pravac, ali neki elektro, mešaju na elektri tech house-a. DJ iz Crne Gore koji bi izdvojio? To su PS iz Hercega Novog, Gile, Cule, Goran Ivanović, Lucky D i Big Uts.
njih bi recimo izvolio. Od čega zavisi koju muziku ćeš da puštaš to veče kad nastupaš? Pa ide odmah da ti kažem da uvijek puštam taj neki svoj pravac, taj kaos, ali uvijek podilazim ljudima. Znači gledam, da naravno što logično treba na, i DJ da radi, ako treba možda malo da iskomercijalizujem svoj set, ja to uradim. Ali ne u tom smislu mainstream komercijale, nego čisto da malo podignem veseliju atmosferu, da ne bude taj ritam non stop, nego da se čuje po koji vokal, da ima nekog da živih instrumenta u muzici, malo da sve to dočara, da digne na veći nivo. Šta će biti večeras? Šta slušam? Večeras, pa spremio sam neki te kao set i to je to. Vidit ćemo, vidit ćemo od publike što bude tražilo. Ali uglavnom te kao s nekim vokalčićima. Biće interesantno, veselo. Hvala puno. Hvala tebi. Takva je bila atmosfera, tako su se ljudi provodili. Sutra večer i vi budite sa nama i mi ćemo biti tu za vas.